Počinje jeseni deo prvenstva u zoni Jug. Ovo su poslednje pripreme. Ekipu Dinamo Juga smo zatekli na sastanku pred treninga. Evo ih sada, jedan od poslednjih pripremnih treninga pred utakmicu i otvaranje sezone u šampionatu zone Jug. Mnoge ekipe su se pojačale u ovom prethodnom periodu i Dinamo Jug ima svoja pojačanja, ima svoju taktiku, ima i neke svoje male tajne koje nisu hteli da nam odaju, ali svakako sa velikim ambicijama i sa još većom željom ulaze u početak ovog takmičenja. Pa ja mislim da smo dobro pripremljeni, radili smo dobro, bazični deo smo odradili na gradskom stadionu u Vranju, a sada smo prešli od prošle nedelje ovde na Junkovom stadionu. Dobro se radi i ja se nadam sve najbolje. Doveli smo dosta pojačanja sa strane, došao nam je Danilo iz Vlasine, imamo igrače iz Leskovce, iz Surdulice, mislim da je dobar igrački kadar i mislim da je to to. Mi se nadamo da stajemo ovaj klub gde mu i pripada mesto, da odemo do prve, do Super lige. Pazi, to su sve naše ambicije, ali kako će da bude, vidjet ćemo. Nismo samo mi tu, mi nećemo da se predajemo, nema predaje, borba do samog kraja. Mislim da smo na dobrom putu. Očekujemo iskreno pobedu. Spremali smo se dobro, pripreme su dobro prošle, tako da smo kupili dobro broj momaka, dobro radimo, tako da očekujemo sva tri boda. Kako je atmosfera u timu? Atmosfera je odlična. Napravili smo dobro hemiju, mi će na tebi bude, to je dobar posao. Ovde sam nov, ovde sam tek dva dana, ekipa me fenomenalno primila. Mislim da je atmosfera u ekipi na jednom dobrom nivou i spremni smo za nedelju i za tri boda. Imamo neke svoje, neku svoju taktiku koju trebamo da primenimo na terenu i nadamo se da će sve da bude kako treba. Očekuje nas jedna veoma teška utakmica, igramo protiv ekipe Gradska. Očekujem naravno pune tribine, dođu što više broj gledatelja. Pripremali smo se dobro za ovu utakmicu, trenirali smo dobro tokom cele nedelje i naravno nadamo se pobedi i najvišim ciljevima. Protivnik vranskih fudbalera, FK Gradsko, takođe sa velikom željom i određenim ambicijama ulazi u ovaj prvi meč u jesenjem delu šampionata i oni žele da se dokažu i da uknjiže prve bodove na početku šampionata. Ekipa Dinamo Jug želi da ima što jaču podršku sa tribine, tako da pozivaju sve navijače, sve ljubitelje fudbala u Vranju, a i šire, da dođu i obodre ih u prvoj utakmici. Utakmica se igra na Junkovom stadionu u nedelju. Početak je u 17:30.